Samoimenovani visoki predstavnik pokušao je da ukine zakon Republike Srpske. Nemac Kristijan Šmit, koji sebe naziva visokim predstavnikom u Bosni i Hercegovini, rekao je da je iskoristio takozvana bonska ovlašćenja i poništio zakon o nekretninama Republike Srpske. Imenovanje Šmita na mesto visokog predstavnika u BiH ne priznaju Rusija i Kina, a ni Savet bezbednosti Ujedinjenih naroda, pa je njegov autoritet više nego sumnjiv. Jedan od dva entiteta u Bosni i Hercegovini, Republika Srpska, takođe ga ne priznaje. Narodna skupština Republike Srpske donela je ovaj zakon 10. februara, a predsednica Željka Cvijanović je 7. aprila donela ukaz kojim se proglašava zakon o nepokretnostima koje se koriste za funkcionisanje javne vlasti, a zakon stupa na snagu 14. aprila. Srpski član prezidijuma Bosne i Hercegovine je povodom govora Nemca Šmita rekao da je imovina Republike Srpske vlasništvo Republike Srpske i tu neće pomoći ni bon ni bilo koja druga ovlašćenja. Dodik je u intervju u agenciji SRNA napomenuo da je pitanje vlasništva rešeno još 1995. godine i samo neizabrana i neodobrena strana, poput Kristijana Šmita, može da se bavi pitanjima koja su odavno rišena u Ustavu BiH. Pozivam partnere u Federaciji da poštuju Ustav BiH i Dejtonski mirovni sporazum, a gospodinu Šmitu preporučujem da kupi kartu u jednom pravcu za Nemačku. Odmor mu je ovde završen, rekao je Dodik.